kako da postaneš pravi Srbin. Prvo, uvek se žali na vreme. Jauj. Šta ti je? Ma to mi je ova noga što sam lomila letos. Ma to ti je od vremena. 100%. Drugo, zapamti da je promaja najveći neprijatelj. I bila sam tamo i, razumeš, posvađali smo se skroz. Šta ti je? Jel ti neki prozor u kući otvoren? Osjećam neku promaju. Ma nije bre ništa otvoreno. I ja njemu kažem, razumeš, ne možeš tako da se ponašaš. U čemu je problem? Ma osjećam promaju kad ti kažem. Treće,